uživaš. Znači, obično se ide skroz do kraja dokle ovdje. One kad dođe nekako bude zarezana ovdje. Znači, ja sam sad da ju mogu ovoga, da ju mogu sačuvati za sebe. Znači, kao i kod drugih riba, znači, centralna ova kralježnica je velika, bogata. Tako ono, tuna jedna ovako ne izgleda, je jedna od najbržih riba.